U narednim minutima imaćemo i ekonomskog savjetnika, i pisca, i kuvara, a samo jednog gosta. Sa nama je Veljko Miušković, ekonomista, doktor ekonomskih nauka, univerzitetski profesor, poslovni konsultant, pisac trilera i kuvar koji ima svoj blog. Veljko je zaposlen na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na ovako lepoj najavi. Da, evo, prvo da iskoristimo vaše prisustvo i da nam budete mali ekonomski savjetnik, pa recite nam kako da idemo ove godine na more, na odmor. Da li je u opciji da se koriste, odnosno uzmu potrošački gotovinski krediti? Da li je to dobar savjet? Pitanje odlaska na more je više nego aktuelno, ali ono nije počelo sada. Počelo je još početkom godine i zanimljive su analize koje su rađene na tu temu posle određenih problema koje smo imali 2020. sa pandemijom, koja se prelila i na 2021. godinu. Ljudi su željni putovanja i ova godina pokazuje zaista rekordan broj ljudi koji putuje ne samo u toku same sezone, nego i u predsezoni i u postsezoni. I naravno, bez obzira možda na neke teškoće i ekonomske izazove koje oni s tim u vezi imaju, na putovanje se ide. Ono što su rezultati analiza opet pokazali jeste da je otprilike nekih 20 do 25% aranžmana plaćeno uzimanjem različitih kredita koji su upravo namenjeni u te svrhe, koji suštinski nisu povoljni, iako se otplaćuju znači, na rate, njihove kamate nisu niske i u tom smislu gledano uvek treba voditi računa da li se to isplati ili ne. S druge strane, znači, agencije koje su sada dominantan medijum putem kojih se putuje, daju mogućnost da plaćate na rate, znači da li kroz vaše čekove, da li kroz vaše kreditne kartice. Je to bolja opcija? Pa 60% stanovništva koristi tu opciju, tako da im se to negde više isplati nego da, na primjer, za tu svrhu uzimaju određene kredite. Šta kažu iskustva? Kada dođe septembar, pa kada se nagomilaju one ostale obaveze, kao što su polazak dece u škole, kupovine udžbenika, onda spremanje zimnice i tako dalje, da li se kasni sa plaćanjem računa zbog uzimanja kredita za letovanje, zbog uzimanja možda letovanja na rate? Ono što je interesantno, kaže se za januar da je najteži i najduži mesec jer posle perioda proslava idu otplate koje morate imati tokom samog meseca. S druge strane, odmah uz januar ide i septembar. Smatra se da tada stižu 4 velika troška. Znači, to su troškovi vezani za slanje dece u školu, za pripremu zimnice, zatim za neke druge vrste aktivnosti kao što su otplate upravo kredita koji se vezuju za neke prethodne rate koje ste imali za letovanja i druge neke aktivnosti koje zaista čine problematičnim te periode otplate i troškove koje imamo po tom osnovu. Definitivno, obično se to rasteže negde i do kraja godine, nije samo do septembra, tako da ta opterećenja postoje i ljudi po prirodi stvari kod nas vole naravno da odu na odmor, neophodan im je odmor i onda su i spremni da se zaduže na neki način i da to rastegnu do kraja godine. Dobro, evo sada da pričamo o vašem pisanju. Kako ste spojili ekonomiju i pisanje krimi priča? Gde je tu spona? Pa, da vam kažem, spona može da bude u nekom iskustvu koje ste stekli u saradnji sa različitim ljudima i nekim situacijama kojima ste bili izloženi. To je uslovno rečeno moja druga strast, odnosno hobi kojim se bavim. Ne bih smeo da kažem da je hobi na određeni način iz prostog razloga što uslovno rečeno to i ne treba da bude. Kad vreme protekne, imate određenu situaciju da prosto možete da to smatrate vašom obavezom. Jer evo, ja već sada posle druge godine pišem drugi roman, umeđu vremenu pripremamo izdanje kuvara, znači aktivnosti na tom polju ne jenjavaju. Lepo. A predstavite nam malo svoj roman. O čemu se radi? Dakle, izdali ste roman sa naslovom Pre nego đavo dođe po svoje. Interesantno zvuči. U pitanju je triler, ljubavno-politički triler, kako je postojala odrednica. Ima li ekonomije u tom trileru? Pa, osim nekih aktera koji se vezuju... Da, osim nekih aktera koji se vezuju za scene koje su delom smeštene na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, naravno, fiktivne scene i fiktivni likovi, nema. Ali suštinski gledano, roman je smešten u 90. godine. Reč je o jednom ljubavno-političkom trileru. Radnja je prilično turbulentna. Radi
se o odnosu između univerzitetske profesorke koja ima prilično nestabilno ponašanje, njenog muža advokata koji je bio uspešan, doživio ličnu tragediju i onda je imao posrnuće, njenog veoma ambicioznog oca koji planira da postane vodeća struktura u državi, a već sada je na čelu Ministarstva saobraćaja. I naravno onda se tu dešava ubistvo, dešava se zaplet, intriga i tako radnja kreće. Da, prilično interesantno zvuči, priznajem. Evo, rekli smo da ste strastveni ljubitelj kuvanja. Kako i gde ste pronašli vremena da se posvetite kuvanju i zbog čega je kuvanje, da kažem, nešto što je takođe hobi u vašem životu? To jeste, to zaista jeste hobi. Za pisanje, kažem, ne bih to mogao da kažem, prosto zato što jeste ozbiljna obaveza i zadovoljstvo. Ovo je prvenstveno zadovoljstvo. Ja sam krenuo da se bavim kuvanjem pre nekih 5-6 godina unazad, postepeno, malo po malo, budući da do tada nisam znao apsolutno ništa, čak ni kafu da skuvam. Ali kako je vreme odmicalo, da kažem da sam se usavršavao na tome i prosto kako je vreme prošlo, onda je bilo sve složenijih jela, išle su slike i objave veze sa tim. I onda su mi ljudi savjetovali, pa dobro, ovo izgleda fino i zanimljivo, možda bi od toga mogao da se napravi blog. I onda je početkom 2022. godine i startovao taj blog. A šta najviše volite da pripremate od hrane? Razne stvari. Znači, nemam neki poseban afinitet što se tiče pripreme. Uglavnom su to, znači, jela, ajde da kažemo, gurmanske vrste, bilo da govorimo o nacionalnoj kuhinji ili međunarodnoj kuhinji, tu nema posebnih pravila. Nekako su ljudi prepoznali najviše neke dezerte kao nešto što se vezuje za moju kuhinju, verovatno zato što više vole slatko nego slano i verovatno su im te slike i fotografije dopadljivije, ali ja tu ne pravim razliku. Znači, i jedno i drugo je prisutno. Da, obično ljubitelji kuvanja kažu da su tu ljubav stekli negde u porodici, u detinjstvu, pa je moje pitanje je da li ima nešto lepše od mamine kuhinje? A, u ovom slučaju to je bila bakina kuhinja. Šalim stranu, da, to su i mama i baka su bile zaista vrsne kuvarice u tom poslu, ali kod nas i muška strana familije se bavila time, tako da prosto imamo tu neku nit i žicu i onda se verovatno ona i nastavila kroz neku moju aktivnost, odnosno delovanje. I kako onda raspoređujete svoje obaveze? Koliko dnevno kuvate, koliko dnevno pišete, koliko dnevno provodite vremena na ekonomskom fakultetu? Da vam kažem, naučio sam od iskusnijih ljudi da na dnevnom nivou se trudite, radite najviše ono što volite. Znači, ne kuvam svaki dan. Kuvam onda kada za to osetim potrebu, obično jednom do dva puta nedeljno. Što se tiče posla, naravno, on je svakodnevno prisutan. Znači, osim možda malo manje u letnjim mesecima, naravno. A pisanje kako kada? Kada imate inspiraciju i vreme za to, ja uglavnom pišem noću. Tako da, kad se završe sve ove poslovne obaveze, onda postoji prostor i da se bavite tim aktivnostima. I da li biste mogli za kraj ovog razgovora da nam kažete jedan recept, da ne bude previše komplikovan, a da nekako u ovim letnjim danima nam bude ukusan? Pa evo, ajde, iskoristit ću malo marketinški moment, pošto je malo predugo da bi se diktirali recepti. Moj Instagram food blog Miuško. Možete pogledati sijaset recepata koje vas tamo zanimaju. Tako da prosto verujem da ćete sigurno naći neku ideju, bilo da se radi o slanoj ili slatkoj stvari. A kao jedan moment, pošto govorimo i o slatkim stvarima, ja sam vama lično doneo da se poslužite jedan slatak specijalitet upravo iz kuhinje. On se nalazi trenutno na blogu. U pitanju je mini tart sa mangom i limunom, pa se nadam da će vam biti prijatno. Da, ja sad ne mogu da otvorim ovu kutiju. Pa dobro, možda u nekoj pauzi. Evo, uspeću, ali lepo izgleda. Nadam se da naši gledoci to mogu da vide. Da. Nadam se da nije komplikovano za napraviti. Pa treba jedno 2,5 sata, pravo da vam kažem, ali mislim da se ukus isplati. Da. Mnogo hvala na svim savetima, naravno na ekonomskim savetima, na svim informacijama. Mnogo sreće vam želimo u budućem radu. Vama puno hvala na pozivu. Da. Profesor Miušković sa Ekonomskog fakulteta bio je naš gost ovog jutra. Pričali smo o romanima, o ekonomiji i o kuvanju.